Gospodjica stiže sa novom frizurom. Kakva je to frizurica, gledaj ti to. Zovi nam. Dolazim direktno sa snimanja džingla, hoćemo da stanemo tamo. Ajde, ajde, naravno, naravno. Hoćemo da te zapobitamo. Čekaj, ajde samo da snimimo Jovanu cijelu. Pa gde su, ko da snimimo, nema nikog. Nema nikog, ajde. Možemo prvo da snimimo, da. Jovana Jeremić kao devojčica, brate. Nisam pitao, nego kažem samo. Ona jeste devojčica. Jeste, a? Au, brate, šta je ovo? Može? Može. Ajde, stavite bubicu. Dok si ide, ja ću to vidim. Evo sad smo pričali na telefon, sad ću da ti kažem. Ajde, samo da vam se Ivana namesti. Evo, možete. Čekaj. Može, naravno. Može. Nemojte još. Da popolimo telefon. Popale kamere svi. Dakle, prvo pitamo da ne bude... Oni sad ti očekuju da neki raskid, zamisli? Ne, da vam on to gledaj. Jovana, čekaj. Ti si moje, sve volite tvoje lak, krevet. Odmara, ja sam snimala inače do sad nove džinglove. I pošto sam ispuštena ranu, kratko ću samo biti. Jer ja posle 16 jedem, pijem pijem samo vodu, tako da će biti najistiniji post večeras. Znači, pati ti se vraćaš u krevet posle? Da, vraćam se da sam ja imam puno obaveza. Snimamo, celo leto snimamo džinglove, nešto potpuno novo, hollywoodski. Zaista što publika, Pinka i zaslužuje, potpuno nešto drugačije, nešto što niko do sada nije uradio. I mislim da će zaista ljudi biti oduševljeni. Svaki džingl je bukvalno mini hollywoodski film. U sredu četvrtak snimamo na drugim gradovima. Biće puno istorijskih motiva. U jednom džinglu, zaista tako, svaki džingl će se nositi određene teme. Republika Srpska će imati svoj džingl i Crna Gora, i sport, i politika, i zaista priče iz podzemlja i priče sa vrha, mnogo novih stvari. Jedno je samo staro, to je dobro. A šta si poželjela Ani za rođendan, da ne vratim? Ani, šta si poželjela za rođendan? Stvari, znam šta ću. Ja ću Ani poželjeti da je se ostvari želja koju nije želela nikome nikada kaže u ljubine duše. A ja znam da je to ljubav žene kad ja Anu u pitanju. Ja ne želim da sija i da blista i da ta ljubav koju ona ima u sebi, ta dobrota koju ona ima u sebi sija još više u ovoj godini i da je partner voli još više ako je to moguće, mada ja znam da je on njen partner. Jovana, ne možemo te ne pitam odmah za tu trudnoću koju si spomenula. Mam, pusti me trudnoću, to neko svoje. Hoću da se vratim na Anu, da vam ispričam jednu lepu stvar. Kako se Ani ja poznajem, Ana, ona je zvezda večera, sam sam ja. Pa da boli, sad propisujem tebe. Ovo veče je veče koja se planira. Ana je... Ana vam to nikad nije otkrila, ona to neće da mi kaže. Ana, ja se poznajem od jako dugo, preko 10 godina. I Ana je bila jedna od onih koja je meni davala haljine i dakle, ona je meni davala haljine na početku karijere kada ja nisam imala novca. I to Ana nikome nikad nije rekla. I evo ja sam sada zvanično i javno to iznela. I od tada datira naše prijateljstvo. To je bilo još dok se ne radila na kemiju. I ja to nikad nisam zaboravila i sam ona godinu bi uvijek učinila sve. Ne dolaziš jako bilo dobro na rođendan. Ne dolazim tek tako. Znaš ti to jako dobro. Vrlo se redko pojavljuje, vrlo sam onako faksu za stiku u tome i vodim računa čim društvo se pojavljujem, a čim sam došla na njim rođena, znači da mi pomoć znači što su. Ćemo sada čujemo nešto o toj trudnoći? Nema trudnoće, to je bila izjava, jednostavno u tom momentu malo kasnilo, priznajem. Ali zato sam davala hormone na proveru, nisam loša, moraš nešto malo da se dotekne, nisam trudna, to je važno za sada. Ali ne bih krila to od nas, da jesi rekla bih to da. Rekla bih, ne bih rekla odmah, bih rekla možda u četvrtom, petom meseca. Sad, ali biste da ti želiš. Jedna svoje djece i interiva, pa sam ovo sad samo priželjko da uživam u životu, da sebe ostavim velike stvari u tom poslu. Ja sam stvarila kao majka, a što se drugog deteta tiče vremena, imena, pretek, ja u tome ne želim, ja sebe ne vidim u tom nekom kontekstu da mi je
to poenta života. Moja poenta života je da moj publici ostane nešto u manjeg što će me izvojiti od svih. Važno je u tom kontekstu pomeram granice, a što se tiče drugog deteta, to tek u 40, možda čak i 50. Malo pre si rekla da ćeš cijelo leto raditi, da li ima vremena za odmor, neko more? Biće kratak predak, ali za sada ne, snimamo te filmske džingove i zaista zbog toga sam izrašala, potpuno sam sve povedala. Čak sam i, zbog toga sam imala i hormonski disbalans, a da, mislim, blagi u smislu, da mi je na primjer juče, ali sada mi je pozdrav na tom subotu. Pozdrav mi je zato što sam u četvrtak na plusu sa 10 u pekar spuznala, na plus 45 igrala tenis, znači ima to sve svoje. Znaš li da usporiš žene, to što ću te pitati? Usporit ću kad umrem jednog dana. Tad kad me više ne bude bilo, onda će me da opet da pričaš više kao meni, jer neće mi biti zdrave. Ceo dan radila, dođi, sad, i čula sam kad sam otišla da se šmika na pipu i zvini što te prekinam, čula sam kaže, Jovana juri i kaže da ne zakasnim puno da ispoštujem moju Anu. E, to je kolega. Šta smo saznali sa Bana? A šta sam rekla sam? Da si još odzemljivala planine u periodu kada je bila još na Happy televiziji. Ali ima vidi, nisam činila je njoj, ona činila meni. Jer sam ja imala tada činila svoj privatni biznis i mogla je da kažem da ne želi. Tako da je ona meni činila i to nikada niko nije čuo dok ona nije rekla. Tako da, eto, i sad je došlo da me ispuštaju, mogu ni ne znaju koliko se godina znamo. Ali, znaš što sam rekla, ja ne idem tako na žurke i ljudi ne mogu nikada da budu po gradu. Ne mogu da je nagovorim, ti ide sa mnom ka fanu van rođendana. Hvala Bogu pa mi je rođendan, danas pa je došla. A došla sam zato što ona ima takvu dušu i rekla sam joj, samo ne smiješ otvuda dozvoli da je uzmogu njenu čistu dušu. Ona ima najčistiju dušu koju sam ja u poslednje vreme upoznala. Zato je mnogo volim i Gajo, dodaješ, nemoj Gajo da dodaješ, ja znam koliko je iskrena. Yes, a, nisi poznak lav? Jesi, škorpija lav. Škorpija lav, lav strelac, imamo nešto isto, to je duša. A to je u životu najbitnije. Svi vidite što se zajedno ludilo, ajmo. Ajde, može, može. Dobro, ok. Ode, ode, ode. Joj, Bože, koga čepam. Hvala. Ćao. Hvala ti. Hvala ti.